Danas se obeležava Svetski dan vode. Moja koleginica Tamara Mišić nalazi se u centru našeg grada i mislim da ćemo sada imati uključenje. Da. Evo jednog lepog prizora. Učenici osnovne škole Radoje Domanović organizuju akciju, imaju razne radionice, ali da ja ne bi pričala o tome, čućemo od njih. Tamara, šta kažu učenici, šta će danas oni to raditi povodom Svetskog dana vode? Dobar dan, Nema, tebi veliki pozdrav našim dragim gledaocima. Kao što imate priliku da vidite u predivnom društvu, okruženju, nalazim se u centru grada i sa mnom su drugari iz osnovne škole Radoje Domanović. Oni su svi učenici prvog razreda i došli su ovde kako bismo svi zajedno obeležili Svetski dan vode. Ovaj datum je rezolucijom UN-a prvi put obeležen 1992. godine, decembra meseca, a od 1993. godine se i zvanično kao zvanični datum obeležava. Sa mnom je i učiteljica Dragana Mladenović. Učiteljice, dobar dan i hvala što ste izdvojili vreme i govorite za naš program. Dobar dan i meni je zadovoljstvo da gostujemo na vašoj televiziji. Mališani su iz vaše škole ovde, pripremili ste balone, kapljice, oblake. Recite mi, kako ste došli na ideju da ovaj datum baš vi obeležite i izađete ovako na ulice našeg grada? Naša škola ima dobru tradiciju da obeležava sve važne datume kalendarom koji su predviđeni i obeležava se u školi i Svetski dan knjiga i ljubavi i dece, ali mi smo ove godine odlučili da sa prvacima obeležimo Svetski dan vode. Jer od starta želimo da razvijamo njihovu ekološku svest. To nam je i povezano sa svetom oko nas, gde su već učili da je voda kao deo nežive prirode neophodna za život. I oni su već lepo naučili da bez vode nema života za sva živa bića na zemlji, za decu, ljude, biljke, životinje. I danas žele da daju poruku svima da je voda mnogo važna, značajna, da bez nje nema života, ali i da razvijamo odgovornost, da moramo da je čuvamo, da je na svetu malo pijaće vode, da je više one koje ne možemo da koristimo, da naša zemlja obiluje pijaćim vodama, ali da moramo da ih čuvamo, da brinemo o njoj, da štedimo vodu i tu smo da uputimo poruku svim građanima da se brižljivo odnosimo prema vodi. Koliko ste se pripremali? Oni su baš u igradi, ja vidim tu ima porukice raznih balona. Pa iskreno i ja sam iznenađena njihovom sjajnom pripremom, zbog toga što je ovako prva aktivnost gde stupamo u javnost, oni su vrlo ozbiljno shvatili svoje obaveze, potrudili su se da budemo plavi, da simbolizujemo vodu, napravili su oblake, kapljice, poneli plave balone i spremni su da se druže sa građanima i da im kažu i da dobiju od njih poruke o značaju vode. Hvala vam najlepše, učiteljice. A sada ću sa ovim mališanima malo da pričam. Drugari, zdravo! Koju bi poruku vi šaljete danas? Da treba da štedimo vodu. Dobro. Šta tu piše kod tebe? Voda nam je potrebna, bez vode ne može da se živi, jel tako? Da. Dobro. Ko hoće još da priča sa mnom? Ja. Zdravo. Kako se zoveš mi reci? Jana. Jana, šta ti možeš meni da kažeš o vodi? Jel treba vodu da čuvamo? Da. I jel treba da je pijemo svakog dana? Da. Tako je, dobro. A jel hoćeš nešto ti da mi kažeš? Pa... Slobodno. A neka druga drugarica? Evo on. Ajde, pričali smo, pa pričali smo. Ajmo. Voda je život, jel tako? Da. To je tvoja poruka. Da. Ajde, reci mi nešto o vodi. Voda je... Vodu treba svakog dana da pijemo. Tako je. Ne treba da je zagađujemo. Jeste. I... Moramo da je čuvamo, da je imamo što više, jel da, tako? Da. Dobro. Pa jel hoće još neko da priča sa mnom? Ja. Dođi. Ja. Ajde. Ja. Šta ćeš ti da mi kažeš o vodi? Ja ću poslednje. Ajde, slušam vas. Slušam. Ja. Da? Pa da vodu ne trebamo da zagađujemo, da moramo da je pijemo svakog dana. Da nam je ona važna. Tako je, važna za život, da možemo da živimo. I da je voda neophodna za život. Tako je, i ne samo za nas ljude, nego i za biljke, i za životinje, za sve, jel tako, Dari? Za sve što je. Za ceo svet. Za ceo svet. Bravo. Jel hoće još neko sa mnom? Ja! Slušam, slušam, kažite mi, pričaj mi o vodi.
A koliko ste se pripremali? Ko ti je pomagao za ove oblake? Mama mi je malo pomogla samo. To znači svi smo uključeni, i mame, i tate, i učiteljice, svi? Da, ja sam mu sekla. Bravo, odlično. Ajde, izvoli. Evo, morat ću malo da se sklonim, pa vi ste fenomenalna družina. Ajde, cura, pričaj mi nešto. O vodi. Ili voda, o pripremi. Voda je dobra za život i za, i za zdravlje. Tako je. A šta ćeš ti da mi kažeš? Šta piše ovdje? Kakva je ova tvoja porukica? Bez vode nema života. Je li to istina? Da. Ko sve pije vodu? Pijemo mi ljudi. Da. Piju je naše životinjice. I voda je izvor života. Tako je. I moramo vodu pije i cveće. Polijemo cveće pa ono tako živi. Zalijemo ga. Tako je. Voda je život. Bravo. Ma vi ste fenomenalna družina. Hvala vam, pričat ćemo mi još, Ema. Imaću ja za dnevnik još njihovih izjava, pričat ćemo, a ja ću se ovom prilikom i odjaviti iz jutarnjeg programa, ali imam lepu porukicu, evo zamolit ću ovu curicu da se vidi, a ona kaže čuvajte vodu, jel' tako? Jel hoćemo da pozdravimo sve naše sugrađane i gledaoce televizije Vranje? Da! Pozdrav! Tamara, pa ovo je stvarno predivno. Deco, hvala vam puno. Znači, bili ste sjajni. Super ste. Mališani su, eto, na zanimljiv način svima nama dali jednu lekciju kako treba da čuvamo vodu. Tamara, hvala i tebi i učiteljici, naravno.